Veljko, na boj se stidiš, velika je stvar. Ipak si tu najmlađi, ušao si u prvi tim. Taj poziv, kako sve to doživljavaš, sve je drugačije. Pa taj poziv doživljavam kao veliki uspeh za mene. San mi je bio da se ostvarim u ulozi prvog tima, teo sam da napredujem i taj san mi se ostvario. I sad treninzima pokušavam da se ostalim u prvi tim i šta Bog da. Sve je drugačije, i tako rad, je. I atmosfera, jer uspevaš da se tu, da tako kažem, privikneš na sve to? Pa polako, i to što kažete, to je velika novost za mene, polako da. Ulazim u taj sistem rada, pokušavam da im sve od sebe, pa ćemo da vidimo. Da, dobro, ti sad treba da vežeš i školu i tako sve je. Ovo. Tako je, ima puno obaveza, ali... Tako da, treninci su stalno, ovo su profesionalci, ljudi koji igraju, kako si tu? Primljam, pretpostavljam da te pa, stvari primaju dobro. Drugari, odnosno igrači su baš dobri i lepo su nas primjeli, sve mlađe igrače. Zadovoljan sam njima i tako. Okej, okay. Veljko, samo naprijed. Hvala, srećno. Vidimo se, ćao. Nemoj školu da zaboraviš. Neću.